zarobi, zarobi u život muke, život uzdaj se u svoje ruke. Sjećanja i uspomene na viru tajna, dok je visio na križu, nikad prikovan, prikovan zbog tihog stranca koji sad je dobro znan, kome su u strašne muke klimom prikovali. I večeras ćemo imati priliku da čujemo našeg predavača, doktora Dragana Ivanova, koji nam dolazi iz Novog Dok Sada. Dok sunce peče iz nađala, vrelika me tijelo dvala, mali čala. Večeras ćemo imati priliku da čujemo predavanje Principi zdrave istine. Doktore, izvolite. U njemu ribara krupna stasa, kao što težak koji ti sve glasa oplakuje. Postaviti tri, ja bih voleo da nam, na tri pitanja odgovoriš. Jedno od pitanja je šećerna bolest tip 2, šta treba da jedu oboleli i koje prirodne lekove da koriste. Interesantno je da šećerna bolest, naročito bolestanje, uzima sve više maha i ja bih rekao da je na neki način epidemija, a i zapada se da je sve više kako doći prazni kruh, da li bih mogao da... Kako odoljeti tihom dječjem... Da, pitanje je vrlo interesantno i mislim da je aktuelno. Ne samo u Kaliforniji, u Sjedinjenim Državama, svim razvijenim zemljama u Evropi, u zemlju odakle ja dolazim, šećerna bolest je porasla. Sve više je oboleli, ali i sve više obolele dece, savremeni stil života dobro je od takvog rada što mu dušu sve više oboleli od šećerne bolesti. Pa evo da budem kratak. Kako da se hrani više od šećerne bolesti? Za doručak, voće koje su pre svega jabuke, kiwi, grape, orašasto voće, oras i lešnici, bademi, zatim celozrna žitarica, posebno je pirinač interesantan, i to integralni pirinač za one koji imaju šećernu bolest, njega treba da uzimaju. Potom može da se koristi mleko, mlečni proizvodi, ali ne kajmak, pavlaka, buter, ne masni sirevi, ali zato može pirano mleko, sojno i bademovo mleko. To je hrana koja treba se upotrebljava za doručak. Za ručak, salate, supe i čorbe od povrća, potom takođe mahunarke, pre svih boranija i soja i sojni proizvodi. Takođe, mogu se koristiti bareni kupus, keljkar, fiol, brokoli, brokelj, tikvice i razno drugo varivo. Večera da bude slična poput doručka. A ono što je jako važno i što je interesantno jeste i ovaj deo pitanja koji kaže koje prirodne lekovi mogu da pomognu kod šećerne bolesti. Pa evo ja ću napomenuti koji su to lekovi. Čajna mešavina od koprive ili urtike, korena maslačka i list maslačka, to je taraksaci, radix i foliju, zatim list borovnice i pasuljevina, to je bila čajna mešavina, zatim hrom u obliku suplementa, a takođe i hrom koga možemo uneti putem hrane, to je hrom koji hrom se nalazi u polenu, u celom zrnu žitarica, u klici žitarica, hrom se nalazi u karfiolu, brokolu, cveklu, crnom i belom luku, paradajsu. Zatim omega-3 masne kiseline su interesantne i pre svega omega-3 masna kiselina koja se nalazi u suplementu poput primroze evening oila, zatim omega-3 masne kiseline koje ulaze u sastav kupusa, peršunovog i celerovog lista, nane, lanenovog semena i oraha. To je u vezi takođe artičoka u obliku kapi i u obliku namirnice je interesantna za šećernu bolest. Hvala.
Govorili smo da je korisno uzimati med. Šta oni koji imaju šećernu bolest, da li mogu da uzimaju med ili ne mogu, ili kakva je situacija sa njima? Jeste, med je sladak, ali oni koji imaju šećernu bolest mogu da uzimaju med. Posebno je značajan i poželjno interesantan bagremov med. Znači, kafena kašika, ne supena kašika, nego kafena kašika bagremovog meda, to mogu da uzimaju i koriste oni koji imaju šećernu bolest. Zbog čega? Zato što u medu, pored glukoze, koja pravi problema onima koji imaju šećernu bolest, u bagremovom medu nalazi se i fruktoza, to je vrsta šećera koji može da uđe iz krvi u ćeliju bez prisustva i bez trošenja insulina. Dakle, znači, kafena kašika bagremovog meda može da se koristi ujutru sa vodom ili da se koristi za zaslađivanje. Zadnje pitanje za večeras. Kako da se osteosporoza javlja ređe kod vegetarijanaca, a stalno se reklamira i ističe da oni koji boluju od toga i imaju to, trebaju da piju što više mleka da bi im bilo bolje? Pa dobro. Prvo ću ti kratko šta je osteoporoza. Osteoporoza je razređenje kostiju, odnosno gubitak koštane mase, pre svega kalcijuma, iz kostiju. Javlja se posle tamo negde 45. 50. godine više kod žena nego kod muškaraca. Kod žena posle, odnosno u vreme menopauze. Organizam voli da ima krv baznog karaktera. Kisela krv je nešto što je nepoželjno za organizam i kada je krv kisela, organizam se trudi da tu kiselu krv neutrališe. Pokazano je da krv zakišeljavaju pre svega namirnice i masti životinskog porekla. Dakle, namirnice belančevine, to jest namirnice životinskog porekla, belančevine i masti, zakišeljavaju krv. Zašto? Zato što kao metabolički produkat ovih namirnica javljaju se mokraćna kiselina, urea, kreatinin i drugi kiseli metabolički produkti. Sad organizam ima pred sobom jedan problem koji se zove kisela krv. Kako da ga reši? Time što će stvoriti bazu. A baza koja se koristi za neutralizaciju kisele krvi jeste baza koja se pravi od kalcijuma. Kalcijum se uzima, znači, i koristi da bi organizam napravio bazu. Gde ima kalcijuma? Pa ima u kostima. I onda organizam uzima, otima, krade kalcijum iz kostiju, ubacuje ga u krv, pravi bazu koja izvrši neutralizaciju krvi i kao rezultat toga mi imamo normalnu krv, krv koja nije kisela, ali zato imamo deficit kalcijuma u kostima. Još jedno važno pitanje jeste zašto mnogi misle da je mleko da je mleko glavni i možda malta ne jedini ekskluzivni izvor kalcijuma. Ja imam običaj da postavim pitanje, a otkuda kalcijuma u kravi koja ne pije kravlje mleko? Otkuda kravi kalcijuma kada ona odrasla krava ne koristi kravlje mleko? Pa primarni izvor kalcijuma nije mleko, nego biljke koje inače jede i krava. Pa evo da kažemo koji su to najbolji izvori kalcijuma, bolje nego kravlje mleko, to je polen. Znači, najbolji izvor minerala jeste polen. Potom orašasto voće, orasti lešnici, bademi, klica, žitarica i mahunarke su najbolji izvori kalcijuma. Hvala lepo. U petak ćemo nastaviti dalje sa našim pitanjem. Dobro, hvala i vama. Pa evo, ja i da vas pozdravim. Dobro večer, poštovani gledaoci, dame i gospodo. Priznajem da mi je ponovo drago što se nalazim sa vama i što vidim vaša lica. Takođe želim da pozdravim one koji nas prate preko interneta. I mogu kazati na početku ovog predavanja da mi je posebno drago što smo imali prilike da pre ovog predavanja kao najlepši uvod čujemo ovo za mene zaista divno predavanje koje je pastor Lune izneo. U stvari, o čemu se to radi? Pre našu dušu postavljena je jedna predivna krana Evanđelja, Hristova beseda, koju je lepo, priznajem, servirao i upakovao prethodni govornik, odnosno pastor Lune,
I ja verujem da nakon ovako jedne duhovne ili hrane za našu dušu možemo da pređemo na ovako jednu malo banalniju i malo jednostavniju hranu koja treba da obezbedi našem telu i celokupnom organizmu jedno telesno zdravlje. Ipak posjećam na jednu misao velikog i poznatog Solomona koji kaže da je sav trud čoveči i nekako za usta njegova. Sav trud je čoveči da nasiti ili da zasiti svoj apetit, ali kaže u nastavku misli, kaže, ali time se ne zasiti duša njegova. Međutim, da bi živeli, mi moramo jesti. Da bi na neki način naš nagon za samoodržanjem se održava, ili deo tog nagona za samoodržanjem jeste nagon za jelom. I u nas je stavljena žudnja za jelom i pićem. I evo da vidimo do čega ta, do kojih namirnica i do koje hrane nas ta žudnja treba da dovede. Dakle, pitanje koje stavljamo pred nas jeste kako se hraniti zdravo. Odnosno, ta želja za jelom, do kojih namirnica treba da nas dovede. Evo, to je naš zadatak i na ovom, u ovom predavanju treba da odgovorimo na to pitanje. Pa evo da vidimo koji je to sadržaj predavanja. Kaže jedna izreka didaktička, mudrost i savjet, kaže, kaži im na početku predavanja o čemu ćeš im pričati. Pa evo, koje su stanice kroz koje mi treba da proputujemo. Vidjet ćemo koliko obroka u toku dana treba da imamo, koja je uloga doručka, a koja je uloga ručka, a koja je uloga večere. Zatim vidjet ćemo koliki razmak treba da bude između obroka, vreme posljednjeg obroka, kada treba da bude. Koje su najčešće greške koje se javljaju u toku ishrane, posebno u želji da zadovoljimo našu iskonsku žudnju za slatke. Idemo redom. Doručak je najvažniji obrok. On ima ulogu da donese energiju našem organizmu. Bilo koju mašinu pre nego što počnemo da koristimo, mi je moramo napuniti energijom. Naš auto pre nego što upalimo i krenemo na neki put, šta mi radimo? Mi naspemo benzin ili petrol u taj auto. Pre nego mašinu neku uključimo, mi ga napunimo ili uključimo ga na izvor struje. Naš organizam pre nego što počne da radi, da obavlja naše svakodnevne poslove, šta mi treba da sa tim organizmom da uradimo? Potrebno je da ga napunimo energijom. I uloga doručka jeste da obezbedi energiju našem organizmu. Kada govorimo da napunimo naš organizam energijom, postavlja se pitanje, a ko je najbolji izvor te energije? Kad stanemo na benzinsku pumpu, mi tamo imamo dizel, imamo nekoliko vrsta goriva. Ko je najbolji izvor goriva ili energije za naš organizam? Masti, belančevine ili ugljeni hidrati? Šta mislite? Mi kada stavimo u kamine ili u šporete naših ćelija, a to su mitohondrije, kada stavimo ugljene hidrate ili karbohidrate, oni onda počinju da se sagorevaju. I kao krajnji produkat sagorevanja karbohidrata jeste ugljen dioksid i voda. Ugljen dioksid izdahnemo, izbacimo iz našeg organizma i šta se dešava? Biljke se obraduju, uzmu taj ugljen dioksid i počinje proces fotosinteze. I kao znak zahvalnosti i nekonkretne zahvalnosti biljaka jeste šta? One nam vrate, poklone nam kiseonik. Mi se obradujemo, uzmemo kiseonik, ali život nije samo uzimanje. Ili naš život se ne održava samo uzimanjem, uzimanjem i uzimanjem. Mi život održavamo. Ili princip života jeste uzmeš, ali moraš i da daš. Ako prestaneš sa davanjem, ako postaneš sebičan i samo uzimaš, a ne daješ i ne vraćaš, nikom ništa ne daješ, tada ćeš izvršiti bukvalno
samoubistvo, odnosno život bi se ugasio kada mi ne bi biljkama vraćali ugljen dioksid. Ajde da malo se vratim na našu temu. Znači, kad ugljeni hidrati sagorevaju, dobijemo ugljen dioksid koji mi poklonimo ili vratimo biljkama, ostane voda koja treba našem organizmu. Kada sagorevaju masti, nastaju acetoni, ketoni, kiseli produkti koji čine da naši mišići budu na neki način malaksali, naš mozak bude nekako napet i nervozan. Ako belančevine sagorevaju, kao produkt nastane mokraćna kiselina, urea, kreatinin i drugi štetni metabolički produkti koji se moraju radom bubrika izbaciti iz našeg organizma. Dakle, uloga doručka je da donese energiju, a najbolji izvor energije su ugljeni hidrati. Dakle, šta ono treba da sačinjava doručak? Treba da se sačinjavaju namirnice koje su bogate karbohidratima. Pre nego što vidimo koje su to namirnice, mi ćemo da vidimo zašto treba doručkovati. Doručak priprema naš organizam za napore koji nam prestoje u toku tog dana. Istraživanja su pokazala da deca koja doručkuju daleko bolje uče i daleko brže pamte nego deca koja preskaču doručak. Osobe koje su doručkovale mnogo su bolje prolazile na testovima memorije i inteligencije. Doručak razbuđuje naš organizam, ubrzava metabolizam. Pa oni koji imaju problema sa telesnom težinom, oni moraju da doručkaju. Najveća greška jeste, oni koji imaju povećanu težinu, jeste preskakanje doručka. Doručak, ako koristimo doručak, to je dobra prevencija gojaznosti. Doručak sprečava stres i čini da imamo prijatno raspoloženje. Doručkovanje sprečava zamaranje u toku dana i pomaže u prevenciji šećerne bolesti. Koje su posljedice preskakanja doručka? Doručak je najvažniji obrok. Nažalost, to je obrok koji se najčešće preskače. Najvažniji obrok, najviše se preskače. Savremeni čovjek sve će učiniti da se razbole. Stalno radimo u korist svoje štete. Posljedica preskakanja doručka jeste usporen metabolizam i gojaznost. U toku dana organizam upada u stanje iznurenosti i gladovanja. Brže se zamara i javlja se osjećaj slabosti zbog preskakanja doručka. Slabije se pamti, a mentalni procesi i mentalne funkcije su na nižem nivou. Kao posljedica preskakanja doručka javlja se stres i razdražljivost, tužno i potišteno raspoloženje. A zašto onda ljudi obično preskaču doručak? Pa obično kažu nemaju vremena. Ja imam običaj da žurim, ali uvek uzmem ujutru med i polen. Zato uvek imam vremena. To mi jedan trenutak zidem, uzmem kašiku i ubacim med i polen. 1 do 2 sekunde. Popijem 1 ili 2 čaše mlake vode. Šta onda treba uzeti? Uzmem 1 jabuku ili 2 banane i 2 jabuke, nacedim sok od grejfa i naranđe, uzmem šaku badema, 20 badema, lešnika ili oraha, badema ili lešnika, stavim u džep i dok idem niz liv dole, dok vozim, ja jedem bademe i grickam jabuku. Dakle, ne potrošim više od 5 minuta za doručak, ali ako nemam vremena, uvek pojedem med, voće i orašasto voće. I to je savez za one koji nemaju vremena šta da doručku ili kako da brzo doručim. Mada moj pravi, istinski savjet jeste da sednete mirno i da doručkujete. Ali ako žurite, možete i ovo je ako savjet za brzi doručak. Zašto ljudi ne doručkaju? Nemaju naviku da doručku. Ne znaju značaj doručka. Žele da smanje telesnu težinu, pa onda počnu ujutru da drže dijetu, što je pogrešno. Jer ujutru vrata na mozgu, na mišićima su širom otvorena i kad jedemo to što pojedemo, ulazi u mozak i u mišiće, dok su vrata na masnom tkivu zatvorena. Uveče,
Vrata na masnom tkivu se otvaraju, a vrata na mišićima ili receptori na mišićima, na mozgu se zatvaraju i ono što jedemo ne ulazi uveče u mišiće i u mozak, nego odlazi u masno tkivo. Zašto ljudi ne doručkuju? Kaže, nemaju apetit. Obično zato što su večerali i zbog toga osjećaju tegobu u stomaku, jer su uzeli uveče obilnu, znači kasno su večerali i to uzeli za večer obično teško varljive namirnice. Pa evo, ajde konačno da čujemo, pošto je doručak važan, šta treba doručkovati. Kao uvod, to su med, polen i voda. Voće, orašasto voće, žitarice u celom zrnu, sojino, pirinčano mleko, bademovo mleko, mleko, jogurt, mladi sir, hleb od celog zrna žitarica, testenine, to treba doručkovati. Pa evo, da ponovim to isto uz slike. Kao uvod u doručak, to je med, polen i voda. Potom, voće, koje treba količinski najviše unositi, posebno u detinjstvu, pubertetu, ali u tokom celog života najviše treba jesti. Ako bi uzeli jednu posudu i stavili u nju sve ono što treba da pojedemo u toku dana, bar 50%, ako ne i 70% onoga što mi pojedemo količinski u toku jednog dana, to treba da otpadne na voće. Znači, 50 do 70% količine hrane koju mi jedemo treba da bude voće. Ne znam da li je baš tako kod nas. Vi ovde u Kaliforniji možete da uživate toliko voća, različite vrste, u tokom cele godine, da mislim da bi trebali daleko više da to voće se unosi. Orašasto voće treba da uđe u sastav doručka. Lešnici, bademi, orasi, indijski orah, makademija, to treba da unosimo. Takođe, celo zrno žitarica. Kada kažem žitarica, obično ljudi misle na hleb, odnosno na pšenicu i na pirinač. Mada, ovas, ječam, raž, heljda, proso, to su sve žitarice koje treba da se nađu u našoj trpezi i doneti nam nešto što ne mogu da donese pšenica i pirinač koji se najčešće koriste u ishrani. U sastav doručka treba da uđe mleko, jogurt, mladi sir, oni koji jedu mleko, a oni koji ne mogu da jedu mleko ili ne žele da jede mleko, mogu da jedu sojino mleko, bademovo mleko, pirinčano mleko. Evo da vidimo zašto je važno da uzmemo med odmah ujutru i time da startujemo i time da najpre napunimo naš organizam. Med otklanja mentalnu iscrpljenost, pogotovo ako se uzme sa limunom ili sa grejpom. Ja imam običaj da jedem med sa grejpom. Ali možemo i limun iseckati, stavimo jednu čašu, iseckamo limun, prelijemo ga medom i to uzmemo. Naš organizam se odmah osveži. Mozak poče odmah bolje da radi. Med smanjuje napetost, pogotovo ko se koristi sa melisom, odnosno, kako se kaže ovde kod vas, lemon balm. Otklanja nesanicu ako se koristi sa valerijanom, povećava pamćenje i koncentraciju. Polen i predstavlja jedan prirodni, dozvoljeni doping za naše mentalne i za naše telesne funkcije. Otklanja psihički umor, povećava koncentraciju, postiče prijatno, razdragano raspoloženje, euforično raspoloženje. Kod onih koji imaju nizak pritisak, njima polen podigne pritisak, ubrzava cirkulaciju, imitira dejstvo hormona rasta, pa osobe koje uzimaju polen bivaju veće i masivnije. Za dečake u detinjstvu i pubertetu je interesantan polen. Stimulišu sintezu crvenih krvnih zrnaca, odnosno eritrocita, preveniraju muški sterilitet, čine da koža bude lepša i kosa kvalitetnija. To su dejstva meda i polena. Zato ne zaboravim. Jednu supenu kašiku svakog jutra meda stavimo u čašu mlake vode, kafenu kašiku meda i to popijemo, to je, s time treba da počnemo dan. Znači, polen, med i voda. U sastav doručka, spomenuli smo, treba da uđe voće. Voće je najbolji izvor ugljenih hidrata,
vitamina, minerala i antioksidanaca. Vitamini, minerali i antioksidanci se daleko bolje apsorbuju iz voća nego iz povrća. Ako hoćemo da unesemo vitamin A ili vitamin C, bolje da ga unesemo iz voća nego da ga unesemo putem povrća. Nije slučajno zašto se voće nalazi na vrhu. Znači, najvišlja namirnica, namirnice koje rastu na drveću su najvišlje, samim tim su i najvažniji. Kao što je glava na vrhu tela najvažnija, tako na vrhu lestvice važnosti hrane nalazi se voće, ono je na vrhu. Niži sprat je šta? Žitarice, pa onda još niži sprat jeste zelje. Ali voće i orašasto voće je najvažnije. Na kraju, po meni je to najlepše. Estetski, najveću vrednost upravo ima voće. To je najlepše umetničko delo. Voće je, rekao sam, bogati izvor antioksidanata koji sprečavaju starenje, prevremenu smrt i brojne savremene bolesti. Jedno čitavo predavanje možemo posvetiti antioksidantima i šta je njihova uloga i koji je njihov značaj za naš organizam. Voće sadrži veliku količinu dijetskih vlakana. Dijetska vlakna su nesvarljivi delovi hrane, celuloza, hemiceluloza, pektini. I ovi sastojci hrane samo prođu kroz naša creva. Ali ne samo da prolaze kroz naša creva i da ne prelaze u krv, nego vezuju sve moguće toksine i štetne materije koje se nalaze u crevima. I ova dijetska vlakna ili fajber vrše detoksikaciju našeg organizma. Sprečavaju gojaznost, šećernu bolest, povećane masnoće u krvi i još neke druge savremene bolesti. Orašasto voće je također veoma značajno i važno da uzmemo za doručak. Ne zaboravite da je badem prva biljka koja procveta u proleće. Šta to znači? Najveća snaga i moć da se pobedi mrtvilo i hladnoća zime nalazi se u bademu. Šta mislite onda koliku snagu će doneti badem onima koji ga svakog dana koriste? Nije slučajno zašto badem se koristi, zašto je badem upotrebljen i stavljen kao simbol u svetinju, odnosno u hram, u jevrejski hram. Nije slučajno zašto se badem koristi kao simbol vaskrsenja, odnosno simbol večnosti. I od orašastog voća priznajem, najviše volim i najviše cenim badem. A evo zbog čega. On stimuliše mentalne procese i omogućava pravilan rad mozga. Badem smanjuje apetit, iako je mastan, sprečava gojaznost. Jer smanjuje apetit, jer sadrži fenilalanin, aminoacid, koja deluje stimulativno na mentalne procese, a inhibitorno na centar za apetit. Badem sadrži triptofan i vitamin B6. Shodno tome, povećava koncentraciju serotonina i samim tim ima antidepresivno dejstvo. Badem sadrži vitamin E, sadrži mono nesaturisane masne kiseline, samim tim snižava masnoće u krvi, sprečava aterosklerozu, a samim tim sprečava kardiovaskularne bolesti, hipertenziju i moždani šlag, i samim tim badem donosi mnoštvo drugih koristi. Jedno predavanje sam posvetio i Ramuta tamo u mom kraju držao o bademu. 45 minuta mogu vam pričati o bademu, neću više večeras. Pšenica, odnosno celo zrno pšenice treba da uđe, odnosno žitarica treba da uđe u sastav doručka. Zbog čega? Zato što postiče pravilni rad creva, sprečava obstipaciju i zatvor, sprečava nastanak polipa i karcinoma debelog creva. Takođe, postiče sintezu serotonina, pšenica sadrži triptofan i vitamin B6, samim tim ima i antidepresivno dejstvo i bogat je izvor vitamina E. Najviše vitamina E ima u klici pšenice. A šta vitamin E radi? Sprečava kardiovaskularne bolesti. To je vitamin koji omogućava začeće i rađanje. Vitamin E donosi snagu nama muškarcima, a ženama donosi lepotu i jedan vitak mladalački izgled. Dakle, vitamin E
koji se nalazi u bademu, vitamin E koji se nalazi u celom zrnu žitarice, odnosno u klici žitarice. Ova se interesanta ne sprečava aterosklerozu time što snižava lipide, masnoće u krvi, sprečava kardiovaskularne bolesti, sadrži u sebi melatonin i reguliše rad creva. Pirinač je interesantan za one koji imaju šećernu bolest, sprečava proliv i za one koji imaju gastritis, upalu u sluzokožne creva, treba da jedu pirinač i pirinčanu čorbu. I kako to treba da izgleda doručak? Evo kako. Znači, voće, orašasto voće, celozrno žitarica, neka kafa od žitarica sa mlekom, bilo da je to kravlje mleko ili mleko od spomenutih biljnih namirnica. Razmak između doručka i ručka treba da bude 5 sati. Zašto? Nakon napornog rada, želudac će moći malo da se odmori i da se pripremi za varenje hrane koje treba da uđe u sastav ručka. Jedenje između obroka usporava i remeti proces varenja. I sprečava da se hrana iz želuca prebaci u creva. I evo, prošlo je 5 sati, sada možemo da ručamo. Da vidimo koja je uloga ručka. Doručak je doneo energiju, a ručak treba da donosi gradivni materijal. Odnosno, gradivne materije, a to su pre svega belančevine, odnosno aminokiseline. Pa evo da vidimo onda šta to treba da sačinjava ručak. To su salate, potom mahunarke, koje su najbolji izvor belančevina, a belančevine ili proteini su glavne gradivne materije. Zatim žitarice u celom zrnu treba da uđu u sastav ručka, krstašice, kupus, keljkar, fiol, brokoli, brokelj, krompir, pirinač, pečurke, supa ili čorbe od povrća, ulja, pre svega maslinovo ulje, ali i druga nerafinirana, hladno ceđena ulja. Može mleko i mlečni proizvodi, oni koji jedu jaja, i to mogu da stave u ručak, integralni hleb i integralne testenine. Zašto salata treba da bude na početku ručka, kao uvod u ručak, a ne supa? Zato što sastojci salate učestvuju u varenju hrane, koja će posle da uđe u želudac. Zatim, salata stimuliše lučenje enzima koji su neophodni za varenje. Ako bi uzeli supu ili čorbu, onda bi mi sprali i razvodnili te enzime koje je pre toga želudac već stvorio. I ako uzmemo supu na kraju obroka ili kasnije, tada će potreba za pićem, za vodom u toku ručka ili odmah posle ručka biti otklonjena ili smanjena. Pa evo, ja sam ovde napomenuo zašto su interesantne krstašice. Reći ću kratko. Kupus, kelj, karfiol, prokelj i brokoli sprečavaju nastanak malignih bolesti. Pre svega malignih bolesti želuca, creva, pankreasa i bronha. Beli luk je interesantan jer sprečava kardiovaskularne bolesti, odnosno snižava masnoće u krvi, sprečava aterosklerozu, snižava pritisak, ubija viruse, posebno ubija ovaj virus koji izaziva svinjski grip, ubija i bakterije, ima antizapaljensko dejstvo i donosi energiju i mozgu i predstavlja doping za naše telo. Crni luk ima antialergijsko dejstvo, interesantan za one koji imaju alergije, astmu, bronhitis, podiže dobar HDL ili high density lipoprotein. Mahunarke te imaju dominantno mesto ili centralno mesto u ručku. One su najbolji izvor proteina, daleko bolji nego mleko i jaja, odnosno meso i mesni proizvodi. Kad kažemo mahunarke, mislim na soju, pasulj, grašak, buraniju, sočivo ili leće. Kao što žitarice treba da kombinujemo, tako treba da kombinujemo i mahunarke. Uzmemo za jedan dan jedne, sutra dan neke druge i treba da vrtimo i da se sve mahunarke nađu na našoj trpezi u vreme ručka.
soja svojim izgledom i ukusom može da bude dobra zamena za meso, i oni koji prelaze sa mesne na vegetarijansku ishranu treba u tom prelaznom periodu da jedu soju i sojine proizvode. Posebno je zdrav tofu sir. Mahunarke sadrže minerale, sadrže esencijalne aminokiseline, kalcijum, magnezijum, gvožđe, selen, mangan, cink, nalazi se u mahunarkama. Određeni vitamini, antioksidanti, koenzim Q10, lecitin, fitoestrogeni koji sprečavaju karcinom dojke i karcinom prostate, nalaze se u mahunarkama. Dijetska vlakna koje takođe imaju povoljna terapijska dejstva. Maslinovo ulje je ulje koje treba da koristimo radi da bi zamastili hranu, tako da kažemo. I to maslinovo ulje treba da se koristi tako što kad se završi kuvanje hrane, onda prelijemo tu hranu sa maslinovim uljem. Podsećam vas da maslina živi stotinama godina. Pa i oni koji koriste maslinovo ulje imaju šansu da žive duže. Ne obećavam da će živjeti stotinama godina, ali oni koji se bave dužinom ljudskog života kažu da bi savremeni čovjek, kad bi imao bolje navike, mogao da živi 120 godina. 120 godina bi mogli da živimo kad bi imali bolje navike, posebno bolje i ispravnije navike po pitanju ishrane. Koje su dejstva maslinovog ulja? Pa to je sprečava aterosklerozu i kardiovaskularne bolesti, moždani šlog. Imaju antizapaljensko dejstvo, pomažu kod gastritisa, upale sluzokoža želuca, čira, imaju puno vitamina E u sebi i onih mononezasićenih, monounsaturated masnih kiselina. Pa evo, mi smo i ručali već. Sad bi mogli da večeramo još malo. Dakle, kad završimo predavanje, ajde vidimo šta ćemo da jedemo i šta bi mogli da večeramo. Imate neku ideju? Imate, tako? Pa dobro. Evo jedna ideja za večeru. To je poslovica. Šta kaže ovde? Doručak pojedi sam. Lepo, dobro se na doručku. Ručak podeli sa prijateljem. A večeru daj kome? Neprijatelj. Opet kaže, savremeni čovek će sve učiniti da sebe razbole. Toliko prosvećenosti s jedne strane, a istovremeno toliko pogrešnih navika, posebno u sferi ishrane, zapažamo i registrujemo kod savremenog čoveka. Dobro, neću biti strog. Ajde, ipak možemo nešto večerati. Oni koji su mladi ili se osjećaju mladim, oni koji su radili naporan posao, zamorili se, evo da vidimo šta mogu da večeraju. Voće, pre svega presno voće, kompot, neku kafu od žitarica, lepa je i ukusna ječmena kafa, dvopek, deca mogu da uzimaju i malo veći ili obilniji obrok, mleko, mlečne proizvode, neku žitaricu i tako. Ako hoćemo da počeli smo doručak ili dan smo počeli sa slatkim, pa imamo želju da završimo dan sa nečim što je slatkim i da odemo na počinak sa, to jest da u počinak ili u spavanje na neki način uđemo sa slašću i da nešto slatko sanjamo, pa eto, treba nam nešto malo slatko. Pa evo jedna zdrava poslastica od tako nekog peciva, integralnog peciva i voća. Jedan voćni kolač može da uđe u sastav večere, to volim, priznajem. Zatim možemo uzeti neko sojno ili bademovo mleko sa voćem, napraviti jedan milkshake, ponavljam, od bademovog, pirinčanog ili sojnog mleka. To je mnogo bolje nego uzeti neke druge slatke stvari ili nešto drugo pojesti što je veoma kalorično. Mali čokoladni kolač, znate koliko sadrži u sebi? Sadrži u sebi 25 šargarepa. Mali čokoladni kolačić, to je kao da pojedemo 25 šargarepa. 3 decilitra milkshake-a zaslađeni šećerom i tamo nekim čokoladnim prelivom ili sastojcima, to je kao da pojedemo 5 klipova kukuruza.
100 grama one fine slatke čokoladice, to je kao 1,5 kilogram jabuka. 130 grama mesnog odreska, to je ovako mala jedna šnicla, to je kao 5 barenih krompira. Ne znam ko pojede za ovu večeru 5 barenih krompira. Ako ga uzmemo onako bez ulja, posle dva nekako nam se zaguši apetit. Idemo dalje. Jedno parčence torte, to je kao 6 jabuka. Jedna šolja pavlake je kao 10 šolja jogurta. I to je to. Kada idemo na spavanje, stomak treba da bude prazan. Želudac treba da bude prazan kada odlazimo na spavanje. Zašto? Znači, treba da jedemo jedno 2 do 3 sata pre odlaska na spavanje, ako jedemo ono što smo se dogovorili da ćemo jesti. Znači, doručak, ako idemo na spavanje u 11, doručak treba, večera treba da bude negde oko 8 uveče i da bude laka. Zašto je važno da želudac bude prazan? Ako je večera kasna, hrana se neće moći potpuno svariti, pa će doći do truljenja ako smo jeli belančevine, a vrenja ako smo jeli ugljene hidrate. Pa ćemo imati truljenje u želucu ili alkoholno vrenje, kada se probudimo, malo nekako ćemo biti mamurni, loše ćemo se osjećati. Želudac će morati celu noć da radi, a mozak se neće naspavati i neće odmoriti ako je morao da bude uključen centar za apetit. On stop mora da tamo kontroliše šta se radi u želucu i ne da mu se da spava i san je plitak i neodgovarajući. Ujutro kada ustanemo nećemo imati apetit i preskočit ćemo najvažniji obrok, odnosno nećemo doručkovati. I ono što kažem, najlošija i najgora stvar jeste da ćemo imati loš san, ustaćemo nekako umorni, mrzovoljni, sa zadahom u ustima i nećemo ništa raditi dobro. Zato doručak večera treba bude što manja, spomenuli smo kakvog sastava, a ujutru kad ustanemo, ne zaboravimo, najvažniji obrok jeste doručak. Počinjemo radni dan kako? Sa onim što je slatko u ustima, ta slast će se preneti u našu dušu, bračnog druga ćemo dočekati kako? Sa osmehom, možemo donesemo mu med i vodu i sok u postelju i da ga prijatno iznenadimo. Kada iziđemo na ulicu našim komšijama ćemo se nasmešiti. Na poslu ćemo startovati vedro. A kaže Solomon, kako je lice čoveka u vodi? Kao što se lice čoveka ogleda u vodi, tako se i naše lice ogleda u licu drugog čoveka koga sretnemo. Pa ako nekog sretnemo namršteni, kako će taj čovek nas pogledati? Te će da se nasmešće, kada se vidi onako namrštene, on će odustati od osmeha. Ali ako se mi nasmešimo, osmeh je zarazan. I kaže, nasmešite se, imat ćete prijatelje, namrštite se, kaže, imat ćete samo bore. I evo, došlo je vreme da završimo sa jelom, došlo je vreme da se završi i ova moja priča. I ostaje mi da vam kažem da mi je drago da smo večeras podelili ove informacije koje se tiču naše ishrane. Kako se hraniti zdravo, ja verujem da smo razumeli, tako što ćemo doručkovati, pre svega namirnice koji su izvori ugljenih hidrata, tako što ćemo ručati malo manje nego za doručak, unećemo belančevine, večeru možemo preskočiti ili uzeti neko lako, varljivo voće. I ako to budemo radili, naše telo i naša duša će biti zdravija i naš celokupni život će biti zdraviji i kvalitetniji. Hvala na pažnji.